Haydi. Ты уйдешь у стрим? О. Če mi igraš support, da igram Twitcha. What doesn't kill you just isn't finished yet. Твичи за пички. Него каже ми какъв е квалитет. Осетка. Ма каже ми да осетка. Глеги лик има вече Найтбрингери. Ovi će tako da nas jebu. Ali ono normalno internet.
Dobro, bolji je ovaj stream nego ovo prošlo. Prvo, ku prvo, drugu duplove, treću e i maksaš duplove. Duplove je heal. Si nekad videla full AD Leonu na sportu? A jesam. Pa super je bilo. Ne, ne, ovo više. 30 seconds until minions spawn. Kako nema smisla? Ovo, ne. Hey, what did I step in? Minions have spawned. You know, Kobe, where do they come from? Well, Freak, when a mommy minion and a daddy minion like each other very much, they go to the Nexus, and out come minions. Šta postam? To je brusilica. Oni meni veći damage skinuli nego... Kurva. A vidio sam da dolazi, ali mislio sam da je naš Rengar. Mi imamo mastera. An ally has been slain. Yeah. Rengar.
right for the picking. А болит ли этот зубеж кутию? Я сам на это положу. Как мы не сможем за ним? You destroyed a champion. О, там эти притчи. Повезло баш. Надо мало ты так вот убьешь. An enemy has been slain. Дюко? А? Кол, Яна, Тим. Довольно.
Da bi ja razumela ovo kuga, da ja predstavim tamo, ono ga bacim 2 metra, ne li? Sad ću da ga... Koji damage, sviđa mi se. Silent Sand match. Boom po glavu. Živio ne bre, živio ne bre, živio ne bre, živio ne bre. Šta je taj ulti bio? Healaj me. Kako da te healam? Abe imam 8 health, abe healaj me, baci heal. Ne. U životu neću da bacim moj ulti onda. Kako se vidiš? Sorakica ide. Begaj be tamo. Nisam tu, begaj. Viš ti kako se sere. Bolno. Kako je? Izvini. Šta ti be, ti meni be, izvini be, šta hoćeš mi pičkati? Što bi rekao nakon šika, rekao sam te ćeš da umreš pičkati, materi. Mrš od mene, skote, idiote, mrš. Mrš! E pa crknu, E pa ja ću crknu. A zašto Olaf hoće sad da dođe kad su nas pobili? To nije cool. Čekaj sam. Kad bi ja znala kombo od ove Sorak ili nešto od ove Sorak. Lenji, ovi su bolovi. Tako dobar. Ovo sranje, kako se zove. Master je malo dobar. Ali ja sam bolji. Ali Olaf je gori. Mislim, on je pa najbolji. Olaf, najjači. 0-3-0. Tako dobar skor. Kad krene, može ga zaustaviš. On bilo što da krene, može ga zaustaviš. Nisi zaslužio. Fuck. A ti vardi tu? A ja ću ovdje. Ti misliš da imam 200 varda? Imam samo 7. Ne, 6, izvini. Daj. I want to damage someone. Nije. Promaši mi. A primijelo je neki damage, ne znam koji. Sad ću da mi kada. Pa ne može. U pomoć Hrlebe, pomozi mi jednom u životu. A vidi maca. Da maca radi. Ko će sad da nam skoči, samo je pitanje, viš? You're dead, bitch. 2-1. E pa jebim. A kako možemo da je reportamo u meču? Koga li? Meš,
Kaže ovaj reporter Shaft Miller. Što je pikovala Adicija? Ne znam, valjda. Ja sam 2-3, ti si 0-3. Olaf još bolje. A je, što ima isti skor koja? 6, ti si već kupio cijele boots, nice. Ješ gore. Da pomognemo našem dobrom drugaru. O, a znači što reportujemo ovu, zato što je AFK? Idemo hrle brzo. Nije AFK, VTP. I want that kill. Ubiv. Te bro, nisam ni ušao u stealth, već mu uništila. Ja ovdje ne mogu ništa. Ali realno. Liko što ostala sa 200 health-a. Neću. Ali ne mogu sa Twitchom protiv asasina. Taman napravim nešto i onda se userim. Eto ga i Yasuo. Yasuo je 4-1. Znaš ko lepa ko pita imam, pogledaj kako trči, brate, tap, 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 tap. Marširam. Gledaj me u noge, gledaj. Evo, zato mrzim Timona. Skine mi bete četvrtinu health-a, samo se mašu. Idem ja za vama, gdje vi tu je? Ne! Zašto ne? Nije lepo reći ne. Pusti me, pusti me! Ne otvaraj vrata, molim te, pusti me! E pa jebem, jebala sam te sad. Ripeš. Da ili ne? Lijepo vidim LeBlanc support, ali okej. Okay. Ne znam šta je uradio ovaj Yasuo. Kako je glup! Ko? Olaf! Pa šta da mu radiš, nisi mogao da ga biraš baš. Pusti me, pusti me. Evo, pa sam ga smakao. Evo, pusti me, stvarno te sad molim da me pustiš. Pusti me, pusti me, pusti me. Pusti me! Nagazio si na 5 šuvar. Čekaj. It's mine. A još je tu. Toliko imam želje da ga... Nije moj. Fuck, neću assist. Ja hoću i assist i kill i sve što mi, neko hoće da... Ja sam 3-5-3. Ja sam 2-4-2. Kad si uzela manje. Drugi? Pa ne znam. Ja tako, kesam pa što ukesam. Šalim se. Au, odličan master, odličan. Perfektan. Twitch, čekaj, idemo zajedno u nove pobjede. A ja ladno nisam primetila njega, ne veš. Njima ko nije bio mnogo korisni. Mnogo. Ja ti ne mogu pomognem, sestra. Healaj me, bo malo ti, ja tebe spasim, ti me probaš tako glupo. O, sad idem sama, ne idem s nikim više. Još ću im pišem 10 više.
judo. Žalim se. Ja ostao bez mane. Tako i treba. Gleba ima pola manu, kaže ostao bez mane. Pa samo spamujem duplo V, E, duplo V, E. E, sad će da skoči drugar na mene. Kako me... Znači kako mi ste se pio? Trebalo mu je pola sekunde da mi skine 1200 health. Jel veruješ? Da, znam Ogljena, jel ti krivo? Čekaj, be, ko nas Ognjen gleda, možda? A? The fuck? What the fuck? Da, na, ti? Ash? Eš da napišem nešto ovdje. Eš? Eš, čeka se ulti. A nema ulti. Wow. Wow. Ali gledajte, gdje se pa ja zalićem, ja ne znam da igram. Znam da je cringe, Ogi. Ma da ti si neko predstavljan zgleda. Da nas gledaš koliko mogu da primetim, tako da vam. Sad ću ja da vam kažem. Ognjen kaže da je ovo previše cringe, ja se u neku ruku slažem s njim, ali... Pička! Juri me! Ovaj ti moj pička! Ma jok ti si, nego ja sam dobila još jedan kill. Kliknuo je sku na mene i ja nisam mogu, i moj ulti ništa nije uradio. Okej. Okay. E šta se sad spaje? Nemam pojma. Nije što jedan kao na son, otprilike. Kakvi su to zvuci? E, fenomenalno. Ovaj Rengar je izludeo. Au, koliko sam mu health skinula. Mislim da je ovo gotovo. Mislim da su nas prebili. Begi, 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 begi. Gdje li mi onaj nož? Pojbra nož. To je to moje. Ajde ubi ga, molim te, hvala ti. To je toliko easy bilo. Čekaj.
Ne? Hvala, što se trudiš da pobjediš ovo kad nema šanse? Ne, baza moja, baza, baza, to mi priča. Ne, kakav se mi surrender. A bre, brani ovo, ne pričaj toliko. Ubit će me, ubili me. Profi si, hele. Kako su tu bili minioni? Razumite, u one shotu je Rengar ko mene na 10 puta. Sada ću opet na mene skoči. Sada ću opet, gledaj, mora begu. A bi obole, ali bez mirise, ej. Skoči opet na mene, znam gu dušu. Neću da ga jurim, nemam živis. E, evo još, ova je još isto kod ti, ona će se ginu od minionu. Dođi, dođi, dođi. Buk. Glupavi minioni. Aj sad me bite pička, nema materina. Ja samo znam da neću više ovo da branim. Baš si ga odbrnila. Hrle, si dobio možda, a ja se da dobijem kutiju. Ne znam, možda. Ovo će ovaj reći. Neću te honorujem, to su piču. Koje si ocena dobio, kolega? C minus. Ja sam dobila B minus. Bolja sam. Ja više s tobom, jok. Šta si ugasio? Okay. Hrle, hrle, ja s tobom više jok u život na stream. Toliko si loš. Kad streamuješ, to nije normalno. Ajde, što ti, ajde, što ti da upoči previš. Znaš ti kako izgleda stream? Bojte? Svaka sekunda koči, onda ljudi gledaju jednu sekundu pa se teleportuju na desetu. Sada ćemo to da pogledamo. Gledaj stream, ne gledaj kako ti se snima. Ne. A ubojte, kako se ovo čuje, bojte, kako se u vodu upao. Znači ti pošaljem emoji. Fakin, te mailo je kako sam crkao. Znači onda ljudi gledaju jednu sekundu. Kada nam pokažeš da ti gledaš inače, stani, da vidimo. Mail, Google, Anime Srbija, Crtači, Petrša Nikola Tesla, Facebook i još nešto. Ne mi će da nas to ovdje gleda još.
Jedan logično napisamo ovdje. Ajde, ulazi, brej. Ne bre, dolazi, neću dolazi. Brukaš mi. Ajde, sedi. Ja te ulazim, ne kažem. Šta radiš to? Šta radim? Ja sam na YouTube radiš. Prati. Ma ja sam ime streama. Serem. Ok. Ču ulaziš u lobby? A dobro nego šta si to ugnjorio, bete, pa ste koče... Čekaj s nami. O, nije to taj chat, to je ovaj chat. Ču ulaziš u stream? U lobby? Sada ćemo da vidimo kad Hrle pročita poruku. Na telefonu. Če ti igraš ili nećeš da igraš? Ja sam ti lepo napisala, bate, ti pročitaj. Pa ugasio sam YouTube. I je na YouTube. E, pa baš mi briga da palim Facebook sad. Imaš na telefon samo jedno. Ništa će pričamo, će pričamo, dok ne dođe do 1%, ono ću te ugasiti, pa će da ga puni. Kaže ti Ognjen da ti koči stream da ide na svakih 15 sekunda. Ja ću top da igram. Ja ću mid pa da viš. Ali ne znam, ja mislim da na Akali imam kutiju. I na Brenda imam kutiju. I na sebe imam kutiju. A, ne. Nije se kucalo. Nije se kucalo. Šta se bre nije kucalo? A ovo kako biješ je valjda Domination, Electrocute, Chip Shot, Eyeball Collection, to. I onda ovdje biješ i Resourcer, ako se ne varam, ali verovatno se varam koji je obično. Ovo. A ne, nije Mana Flow, nema Mana. Neću Sorcery, ću idem na Precision, mislim. Ču idem... to. Tak. Ali su mi rune, ima se uplašiš kad ješ. The Yoka. Ovo što ti je loša slika na stream, Joko. Stream ti se ukočio, samo ti kažem. Ti znaš? Ne, veze. Vidim. Da li idem bo... Ma neću da, ja sam prvo otkucala mid, ovaj će mi nešto sve, ću sedim mid, pa ajde. Pa ajde idemo bot duo, ja nisam kucao. Uopće ti za... Riven, ja sam trebala sonu pa da bude... Šta kaže krava? Muuu, da ti da tapšiš. Ali oni imaju normalan bot. Ko, Zajara i Caitlyn, lagano. Idemo kill lane. Ti je oboleo ti. Ali oni nemaju mid. Viš?
Idemo kill lane. Znaš kako ću danas sutra se bati? Ja ne mogu ništa da uradim na pravi nivo, imam samo ono kuzom. Tek od treće kad malo imam sve tri magije, onda kao. Kažem ti, idemo kill lane. Trebamo da ubijemo Caitlyn. Ama ne mogu odmah. Šta? Ne mogu odmah, ja nemam damage na početku. Čekamo treći level. Treba ti mnogo bolji internet da bi streamao, znaš? Jebi ga. Koliko ti mi treba da uploaduješ video od 3 minuta? Nikad nisam uploadovao video od 3 minuta. Pa koliko treba da uploaduješ video na tvoj? Pa treba mi oko 5 minuta za onaj 18. Treba mi oko 5 minuta. Da, zato što je kvalitet slike užasan. Brate. Ja snimam 60 fps. Kako bi još... Ne, nije kvalitet slike u 720. Da, ali ti nije slike verovatno u 60 fps-a. E pa onda to moram namestim u ovaj. Ne, moj, ne kako će ga uploadiš? 3 sata minimum. Neću. Koliko je tebi jak internet uopšte? Šta? Koliko je tebi jak internet? Nemam pojma. Kako nemaš pojma? Pa ne znam, ovo je Lazaru. Ja ću ako šta ću ostavljati. Čekaj, ovaj zjed je retardiran. Vidim koliko je silver. Ne mi rekao da ima šesti rank zjeda. Pa dobro, ja imam prvi Riven. Ja imam četvrti Akali. Sve veću da ti kasnem, nadam se. Ajde, majmo ova tri mid. Ovaj je bolao. Sila. Mi smo obolali sad pa tek. Kuška poka. Kako sam mi trolao. Jebi glupog zeda. Ne, dam mu da farma što je najgore. Ja sam je dan pokupio. I jas, u ovoj ludoj trci, bete. Ajmo mi dole, bete, mislim da ovo nije pametno. Ajde. Nije, gde će ovaj? Darius se umire od Garena. Pumpaj, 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 pumpaj. Nema šanse pobegnu. Moje, moje, bacio sam i najd, beži. I ja sam. Beži. Moje. Usme se za healom od minion. Daj mi drugi njima, boću ti skasati. Ok.
Ok, range ima pička li ti materina. A fuck, ja nemam ovo stranje. Nemam stealth. Gdje si mislio da imaš? Ovako kova na pinje. Da idem mu kažem happy birthday Zed, but nisam sigurno baš. Kova umeda na pinje, čekaj. Je, baš ću je da stanem u to govno. Malo je teško, sad. Ne mogu da prođem. Ali one su neprecizne, tako da ono, valjda si izjednačao. Što volim kad promašu? Idemo. Kako si to bude kad promašu? Vidi ko je došao. Ja ću ostanem da prikupim XP. Meni je jedan posao baterije, tako da uspuno ću mi se isprazniti. A ja ne želim da mi se isprazniti, tako da ću te prekinem sad.
Ne znam kako da uradim taj jebeni kombi. Znači ide ovako ku, pa ku, pa ke. A, to je to. Jedne sranje. Zmaj me ubio. Jebe mu mater baš. Ja mat mi treba. Sorry. Uzit ću. Ne kliče. Lik će da go... What the fuck, red. Koliko je Darius? 0-4, odlično. Dobro.
prefirili. A ako ga sad ne ubijete. Pa. Debra, lik je skočio na meni, skinu mi damage. Ne može. Fak, ne može li surrender? A daj, brate, kasolik. Mm.
Ajde, kad ćemo surrender? No, surrender. Ei, Joko. Joko. Hm? To si nude. Jer sam loš. Ajde, pič. Mati. Da li igraš Blind Pick? Pa nem draft. Ko ćeš sad igra? Ja ću sve. Ajde, ja ću onda džunglu. Joko? Hm? Zašto nisi htio da varam u giveaway? Zato što sam htio da bude pravedno. Fuck. Hvala. Sve na medium. Pa stavi sve na very low, brate, laguje ti. Jel znaš? Pa možda i na very low, nisam siguran.
Mora si mutant sad. Just isn't finished yet. Brate, kako svi imaju Nightbringer jasno? Jako... Hm? Reci, brat. Je li os i ovaj vrem... Je li os praviš tvoj propali live? Još streamam, brat. Ali to nije, no nije ime za kanal, brate, ne može. Šta kažeš? To nije ime za kanal, retarde, poremeći. Jest. Milion suba, tu je došlo ono s puno truda. Liran, ko je live? Vidi ti kad počne, mora nešto raditi. Po
Počelo je, počelo je! Eee! Dobro, tam te dere. Pa di što meni je 800 ms. Pa ću lef sa majkim. Joko! Sam? Ako se moja čutiš, ne moj veneriraš. Što da ne čutim? Stavi sve na very low, low će bolje ti bude. Ovo jaso je baš dobar, tankuje mi. E, znaš zašto staviš na very low? Zašto? Manje će ti laga, možda pokažeš skill, a ček i ti nemaš skill. Nice. Nice. Bolje ne pokazuj tvoj skill. Kako su dobro? Koliko sam jedan, brat? Koliko ti jedan stream? Neko flasho, brat. Jel su neko flasho? Ne, brate. Onda meni previše lagove, brat. Brate, ja ne mogu da clearujem džunglu. A će me ubiju raptori. Tebra flashala je pod turec da bi upalila basic attack. Sada će Evelyn da je ubije. Sada promijenili ovaj glas u ovo. Jeli? Promijenili ovog što priča šta se dešava. Da. Noob. Ali da, nije morao da uzima. Kurva. Djoko? Znaš ti koliko si ja flamova? Koliko si ti flamova? Ne, pa svesna ti koliko sam flamova. Znaš li više ne flamovam, brat? Premenetio sam, znaš? Jedna zašto?
Jer si provalio da je LOL samo igrica, da ne trebaš da se nerviraš zbog igrice. Ne, nego sam provalio da je retardiran svet i da je svet igrica i ono. Pa manje više. Da je 50-50, bukvalno. Ili će dobijaš normalno tim, ili će dobijaš, brate, retarde u tim. Mnogo sam mali level. Bravo sam dobar. Gdje je Kha'Zix? Koji Kha'Zix, bre? Gdje bre Kha'Zix? Oni imaju Evelyn, ja sam htio Kha'Zix, bre. Nisam njih gledao njihov tim, bukvalno sam odmah trčao seo. I izdominirao. Ja znam da mi je les hitovala sad ovaj turec. Tako bi leptao game. Znaš da sam loš. Da? Znaš da sam loš. Pa, znaš li da Twitcho Jungle ne možda igraju hendikepirani ljudi koji ne znaju da se kreću? Zašto kaže da ne znam da se krećem? Očigledno, čim tu ubiju Jungle kampovi, treba znaš da kajteš i da se krećeš, nego ne vezi. Ah, fuck, onda sam se sjebal, na to sam zaboravio. Ne kajteš? Ne. A mi se jebalaš? Šta ću lepno dvije? Koliko ti njih gledaju, brate, ali se uključuje telefon, brate, live i gledaš ovo poruke? Pa uradi to. What the fuck? Flashao se. Ja sam doktor. A noob. Dođi, Djoko, help. Gdje su, šta su? Evo, njobi negdje ne vidjela, sad ću te baitam.
Kad će rikolam ovdje na sredi. Evo, viš. Kako si ti dobar? Koliko sam dobar, brate? Si ubio? Sad ću da leftam game. Izvini, brat. Ali izdominirao sam i tim. Izvini, brat. Ali nije bilo slučajno koji knjoš je. Priznaj. Brate, ubožio sam se da mene ubije. A što kako se bejte, brate, na prije? Kako si doktor igrice? Ne samo. Kako, brate, kad se opušiš, znate, ono boli ovo, bolje igra. Mislim, ja sam svakako najbolje igrao, ali ovako, brate, još ovako. Kada je neko spaje, razumiješ, ono, ne znam šta pričam, ne bi. Jadan sam. Koliko se jadan? Nemoj. Ali ne uzimaj mi minione! Ovo sad malo brže bijem. I dođeš na zmaja. Kako sad ne flamam, ne razumem. O! Da radiš? Help! Lago je. Aj samo uzmi krabicu. Ha, kako si javno, brate. Aj zmaja. A šta sam ti rekao pre 20 sekunde? Samo uzmi krabicu. Ne, i dodao sam... Ali koliko sam izbegao, brate, ability je sve. Jebem ti zmaja. O! Neću uopšte da igram sam, a ti idem sam. A dobro, nisam baš toliko loš. Fuck you kurva. Fuck you kurva napisao. Ali kako da igraš s njima, ne razumem. Djoko? A? Hoćeš da igramo, brate, Hearthstone? Šta da igramo? Da pravamo Hearthstone. Šta je to? Brate, na kartovska igrica. A? Tu ti mnogo bitno, ono, taktika i to. Sad ću ti pustim neku copyright muziku. Koliko mi zalagovalo, sad nisi svestan. Ok, ostao sam bez mani. Dobro, uzeti sam kill. Znam da sad kad mi izletela Evelyn, nisam znao gdje se nalazim. Toliko mi, brate, znači skočio ping.
Ja sam, brate, spasio ovu kurvu, Lisandru. Fak, umrla je. E, dobro si je spasio. Pa spasio sam je od deka, to što se ona... To što je ona retardirana, to nije moj problem. Reče 51 farm Twitch u 15 minuta. Pusti reda. Čekaj, ko je uzor reda sad? Ti? Da, ti. Ja sam već imao. Ali šta ovo će Vajasu, ne razumijem. Gledam, samo on nek meni daje farm. Da, samo on tebi nek daje farm, a Irela neka se farma na top. To je super, znaš. Pozor. Mrtav sam. Vidim. Aj bre, noob si bre, nemaš da igra bre. A, Evelyn. Koliko je Evelyn? Evelyn je prefidala. Djoko. A? Pošto ćeš vjerojatno da objaviš live posle, znaš kao da ti stani kao klip. Evo ti da ti udare copyright. Hvala. Hoćeš? Hoću. Hoćeš? Znaš da mi na jedan video već udarili copyright. A fuck, sad neće zarađuješ. Sad ne možeš da se obogatiš dok ne izbrišeš video. Fuck, nijedna. Ali koliko je retardiran, brate, ovaj glas? Mislim, nije glas, nego je naglasak što priča, kao double kill. Znači, neka vrata u normalnom, brate. Au, kako dobro. Duplo me od Yasuha. E, znaš, brate, znaš, radili smo pripremu za pismeni iz engleskog, znaš. Dobro. I bilo je kao, brate, jedna rečenica kao da se dopuni. I znaš šta je pisalo? Šta? It's so hot, I will take off my jacket. Oh, men's not hot. Men's not hot. Šta radi ova Lisandra? Ništa. Aleluja. Aleluja. A zašto mene? Si poremećen. Tišina Yasuo je odličan. Čekaj bre, radi nešto moj sebi.
Kako imam dobar tim, brate? Ma, odlično smo svi. Samo se drži meni, oko. Slobodno stavi carry u farm, pošto ću da te carry-am, ajde. Oho! Ali jer si nido! I šta sam ja tu, jako sam sad stempovao njeno Q. Ja sam uništen jer ima jedinih 13 skila. Od toga je Brand dao 4, bukvalno je dao 4 Brand. Ah, što imam dobar tim. Ah, što mi frame dropa. Sad imam 30 FPS-a. Zdrava hrana teretana. A, kako je ružnije na meri low. Jebi ga Joko, ali šta će, bolje ti radi, priznaj. Ne, radi. Ne, van fotovaći me. Ne! Hoće mene! Ne znam gde je. A, tamo. Tu. Ali ne može okolo mi skine! Znači, broken je, nije, u svišću dan nije broken, nego na feedama od strane retarda. Kao što su... Dobro, neću ništa pričam, ajde. Dobar si, Djoko. Pa kad ću... There is no upper hand, I'm giving you mine. Trepo, njaš. End up wasting your time. Best thing that I could say, but here it's my way. I wanna let you know that it's all okay. I like your smile. Kako se tijel to? Tek sad na live vidim koliko sam ja retard. Ubio sam Eka i onda došla Evelyn. Ali bolje ti radi na Verilog. Da. Ko bre meni pinga bre? Ko je smeo meni da pinga?
sad! A, ju, lidu... Bani. Mogu čudno kada gledam sebe na ovaj. Ajde, Reliju. A ne, navikao sam da si ti Jasuo. Fak. A, gdje si sad? Aj ne, plešao si do mene. Nisu ju ubili. Dobro, nešto sam. I like your smile. There is no upper hand I'm giving you. A zašto je bacila zonju? Zašto je ultala? Neću gledam live još, brate, mnogo mi je cringe. There is no upper hand, I'm giving you mine. Pa ne, mrtav sam. Ali ne, ima, 24 kila ima! Lefty odmah. Ne. Da. Može ovako. Ne, vidiš da neće, vidiš da su poremećeni. Znači Static Shiv i Phantom Dancer. Znači oba plus je Static Shiv Yasuo. Neće da surenda. I kaže stop feed and win. We can't win. Cause you are retarded. To both Static and Phantom. There is no upper hand, I'm giving you mine. He doesn't have the... Čekaj, zašto nije brand s nama u ovoj setu? Zato što nema mikrofon na kompu, a... A, noob. Ajde uzmi, dan uzmi samo. Dobar. Yes, kill security, to? Mnogo fani što ubacili ovo, neko je iritirat. Ajde uzmi, jedan uzmi! Taj flash? To što si uzao minijona. Znači, em me trolao brand za farm, e sad me ti trolaš. Lik mi baci 3 ability da bi uzao meni 3 minijona i kaže it's normal, to je normal, 3 minijona smo snimali opet. Good Yasuo player. Evo idem ja. Ajde Djoko na leti. A mogli sam da ih... Ne so se. Oj, nešta. Au, kako dobro. Au, bravo, sad puš. Imamo 40 sekunde.
I ne, to je walk heal. Ja ne smijem sam, Djoko dođi, žrtvuj se za mene. To ti je najbolja opcija, trenutno. Ajde. Znači, čim vidiš... Molim vas! Ali brand! Djoko? Sam? Ne moj to se nikolaš budala jedna. Sam. Ti si poremećen, majke. Ajde, ajde, za noge, za noge, za noge, za noge! To je to lagana priča. Čini mi se sad kao da nanosi malo veći damage nego pre. Beži, ajde beži, ajde beži, ajde beži, Djoko, beži, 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 nemoj s njim dostaješ. Dođi Barona da uradimo, dođi Barona. Dođi Barona, vrate, zabavi se malo, jebote. Ne, idemo top. Ali imamo Barona. A ne, više nema, brate. Ot. Spasi me, Yasuo. Nemam mi spas. Zašto si stojao u mjestu da rao kulu? Da ubijem kulu. Bravo, najste. Se spala si. Mislim da će ovo sranje da mi pomogne malo. There is no upper hand, I'm giving you mine. He doesn't have to wait. Smeni to činili si Yasuo na Fidal. End up wasting your time. On je full build, jebote, mater. Ja imam samo 4 itema, what the fuck. I'll let you know. I'll let you ti dok peon. Izvini, bro. Moje liš. Ajde, opravstam ti ovog puta. Ajmo Drake-a, bro. Sneaky, sneaky! There is no upper hand. Znači, prolaziš kore drebe i ne uzimaš ga. Aj, za noge, za noge, za noge! Koje noge? Dobro, samo ja sam crko, samo ja sam crko. Ovo su jadni. Koliki damage ti imaš, what the fuck? Je, brate, ih rešavaš. A bre, si ti rekao se na Fidal, brate. Jo, Jinx je nestala. I Echo. I Yasuo se na Fidal. Ma Yasuo je Yasuo, brate. Nemaš šta tu. Još 5 sekunde, a jebite se, trebalo mi je još 5 sekunde da sačekate da dobijem misiju. Ništa brate, nosim. Sam dobio misiju. Odim 4 ove stavke za misiju.
level up. To je dobro znati. Dalje. A si reklamirao stream, retarde? Jesam. Gde? U grupu. U koju grupu? Koliko sam dobro? Honoruj me, obavezno. Šta? Honoruj me. Honorozant. A, vrete, ja tebe nisam. Pičo. Honor level 1 sam ti je. To sam flamova. Jesi ovo? Garena sam dobio u kapsulu, jebe mu mater, i Sanjin Garena. Jes... Koliko sranja! There is no upper hand, I'm giving you mine. Koliko sranje. Wasting your time, let's think that I could see my fear in mine. I like your smile. Djoko? Tam? A mi kaže sad Lich Faxi neće da igra sa mnom. Dobio si skin u kapsulu. Da, na 10. level. Ej, idem ja da pišem. Dragi gledalci, znači svi unsubscribe, znači unsubscribe, lik je meni na prošlom kanalu obećao crni BMW, nije mi dao, znači unsubscribe svi, to jednak, znači odmah, mislim većina nije, niko nije ni subscribe, ali se subscribeujte pa se unsubscribeujte, obavezno. Si tu? E? Da, da. Vrati, uđe telefon, vrati ovaj, vidiš koliko sam ti izroustao. Debra, kažem ti, telefon mi je prazan. A, uništio sam ti live. Au, to nije dobro. Kog čempiona da igram? Hajde, nećemo više se zajebavamo, daj neki jezu da dobiješ. Evo, ja ću ti pustim moj.
E, opet ću igram džunglu. Dobro. Ali ovaj put neću Twitch. Se tu. Kratviti mikrofon. Da te, evo mene, odmah tu otiči. Da ti brate napravim funny stream. Ček, šta da igram sad? Igraj nešto sa šta možeš da dobiješ S. U stvari nemoj, sa, na Kaina nemam. Mabri igram Alifjerian u B. Pa igraj šta hoćeš, igraj. Šta hoćeš? Šta hoćeš? Da je AD carry. Pa li ti je to AD carry? Eko si šta hoću. A da je AD carry? Ne zanima me. Idemo bre lagana pizza bre. Level 6 i to carry za 7. Ajde mi daj moderatora. Kako? Uđi na YouTube tvoj live i brate imaš opciju mi daš moderatora da mogu da nas. Da izbacujem ljude. Kako što? Može, daj. Ja ću ti budem Nightbot. Dobar, trebam da gankujem mid i bot najviše. Igraš džunglu? Da. Kaina? Da. Izgubili smo. Jeee. Ti nešto kažeš igraš Yasuo AD carry, a nemaš ni skin, pičko. Šta hoćeš bre? Pičko, glupo. Nemaš ni skin. Ali imam level 6 i to Kaina za level 7. Pa im to i ja. Imaš i RAM token. A gdje bi ga ne trebao i još? Noob. Pičko. Ali ti gleda neko, ne gleda jadno. Ne, vez. Ali čeki... Fuck. Alo? Krenuli smo.
The ya, the is back, the. A ci mi puknie sad mikrofon, czek, słuchaj. Oooo, puku. Nie. Joko. A? Niko ti mi gleda. Gledaš ti, pičuk. Najvažnije poruke, nema poruka. Unlucky. Objavi ni Instagram, nema Instagram. Somebody at my Tartovo si double. Da. Jel si poremećen? Uvek se startuje. Pa Q se starta, budalo glupa. Ti poremećen? Neće me. Q se starta i maksa si normalan. Zašto? Pa ne bi išla, ne bi on čavi bio najjači za Raptore da se ne starta Q. Da se ne maksio Q, da... Brate. Pa jebi ga, onda sam se sjebao. Aj brat, ovaj poke je nenormalan. Koliko su, jadni. Koliko nemam farm? Ja su ADKE. For fun. For fun game. Koliko ne dam Blitzu da uzme minjona? Zašto bi Blitz uzimao minjona? Aha, imao sranje. Okay, it's true. Blitz is so noob. So, napisao si so noob. Da, to wasn't such a noob, ali sam napisao so noob, kao naš. Jer ne mrzi da pišem such. Kapiraš? Kapiraš. Kapiraš. Ok, hejteri su svuda. Hejteri su pičke. Nisam uzo potion za health i polako počinje na fejmu i je. Djoka je loš. Djoka je loš. Fan subscribeujte se svi, djoka je. No pravim rent na tebi. Rent pravi samo pičke.
Hoćete gang? There is no upper hand, I'm giving you mine. He doesn't have to end up wasting your time. The thing that I could say. Pa su oni to jebu. Ali kuku je minjela ispred njega. Joko, može gank, slobodno. Ne. To tebi ne treba. Putuje kroz vreme. Pa baš toliko želiš da igranka. Ali Blitz ne zna da igra, nije drugo, a i vidi 3 kills. Ali šta je upravo uradio? Ali da krenem? Probaj. Pre nego što me ulta i ubije. Ako ulta tebe, ulta će i mene. Ovo je vratio se pulke u tomu. Ne! Ništa, idem kraksove. There is no upper hand, I'm giving you mine. He doesn't have to end up wasting your time. That's things that I could say. But here in my way, I wanna let you know that it's all okay. Jel' tako, Joko? Tako, tako. Odzim ovo sranje. Molim. Koliko je to? I vratio se. Dobre, sad imamo šanse da pobedimo. Je. A. Nije samo Blitz lefto. Dođi bot, Joko. Osećam da ću bih outplayam, ajde. Samo da mi ovo vreme. Mi padne MS. Da ti spadne. Da ti Ide ti. Bež. Ne može me ništa. A Rumble Inta, šta?
Ko je Rumble. A, da. Dođi bot, dođi bot. Ultao sam malo pred zonom pičku. Dobro. A to baci ulti? Da. Nemoj. Seknuti ću. Ne, ne im to uopšte. Brand je retardiran. Šta radi lik? Prati tebe. Pa ja nisam krenuo na nju, ja sam krenuo po farm. Ne znam, mislim da me flamuje. A, imam bot, imam bot. Ajde, čeka se dobar hook od Blitza. Čekat ćemo doživot. Eto, o tome ti pričam. The fuck? Kako me ubila? Malo ne fideno. O, ahri. O tome ti pričam! Blitz is retard! He hooked! Minion! Again! Nice SS mid napisao si. Nice SS mid, bravo majstore. A umro si kao retard si umro. E pa jebi ga. To nije moj problem. Čeka se play od Brenda. Odlično, odlično, odlično. Pa je odlično, sad idem mid, bolim uvo. I won't play bot with this Blitz anymore. Tako. Flešala se, ja sam... Ne bila njega nari, što volim. Nije više 3-0, sad sam ja ubio. A ne, a ali nisam. Znaš gdje je bio moj problem? Nisam uzao Ignite. Da! Opala, Rumble uzao kulu. E, znam da mi je sa ulti izdjelala 100 i nešto damage-a. Mislim, izjedno, je znam čar. E, bra! Da ću majke mi da ode mahnut sve. 1-4, 1-4, 1-4. Znači, sam sam bio na bot.
Ne, dođi samo, dođi samo AFK, ne, samo surrender, samo surrender. Ako ne surrender, idemo AFK. Dođi AFK, dođi AFK, odmah dođi AFK. I to je ovaj blitz koji je bio AFK, dolazi AFK odmah. Joko ću se ljutiti na tebe, ajde. Znači, budi jedan put normal, ajde. Joko! Am? Dođi AFK. Neću AFK. A što im stavio da su rendaju? I to garant nije blitz, evo, koji AFK i kuko je miniona, brate. Miniona! Brat. Če ubil? Ti si svestan da nemamo top lanera, si svestan? I da ne idemo AFK, šta? Ja.